Dobro jutro. Ne znam kad sam poslednji put ustao u 7 ujutro da snimam video. Tempirao sam alarm tačno u 7.20 kad je Stevan već peške krenuo ka autobuskoj. Znači sada idem brzo da se spremim do toaleta i da pratim Stevanov autobus koji ide prema školi mojim autom. Lajkujte video jer danas špioniramo Stevana, mislim da će biti prezanimljivo. Izgledam tako smiješno ovako, pospam brad. Napolje kad gledate nekako vremenski mini depresija. Ja ovim tempom spremanja ne stižem brate, znači ne mogu da verujem. Ajme ljudi brzo da stavimo gel za kosu, znači to ja uvek stavim inače ujutru. Tako da ovako istrljaš i ovako. Ovo je fit, ovako, nalagaš je lepljivo i ovoga podeliš na dva mesta brzinski. Brzo i opereš zube, ovaj put 15 sekund, moram požuriti. Ja u stvari treba Stevanov, ali loše, nije loše, ne. Stevanov autobus da mimoiđem, znači, tačnije da idem ispred, da bi vi njega videli na stanici. Ostalo mi još nekoliko minuta. Pa čist je ljudi, čini vam se samo da je prljav. Udržava se. I dalje ljudi hladan, ali moram da ubrzam, mislim ne mogu polako kao znaš dok se auto ugre, ovo. Idemo okolo, taman je i reserve fuel level sirotinja. I ovdje je slepa ulica, znači tamo negdje je stajano autobus i probao sam okolo, ali ovo je slepa ulica, tako da se vraćam. I znači sad smo tu kod Vučka, šalim se, tu smo kod ovog stop znaka, sa leve strane je autobuska stanica. Ne bi trebalo da Stevan bilo šta skonta. Vidite gde sam, znači čekamo da autobus prođe. Sad ću probati da vam ga snimim, znači on je ovde. A ja, ovde ima puno dece. Malo ću da izađem još ispred da ga vidite. Sad sam već na put izašao, nema veze, ajde. I gde je Stevan? Na sred puta sam. Svi će me udariti. To je svi me obilaze. Jel vidite Stevan? Evo ga Stevan ljudi, jel ga vidite? Gleda da li ima autobusa. Gleda nešto. Gleda u onom pravcu, tamo je bus. Ja ću malo da se vratim, najbitnije da ste vidjeli Stevana. Evo ga, vraćamo se nazad. Čekamo njegov bus dok on bude ušao. Ovako ćemo malo da se sakrijemo. Reserve fuel level, ugasit će se auto. Znači, nadam se da ste skontali što hoću da uradim. Znači, uspješno stigli smo pre autobusa. Vidim da su se sva deca okupila, znači oni tamo izlaze, što znači da je bus tu svake sekunde. Ja moram malo napred, čisto malo, malo da vidimo. Ladno piše prevoz dece, respekt. Gde je Stevan? Stevan, Stevan? Stevan, Stevan? Eno ga, eno ga, eno ga, eno ga. Dobro je, ne gleda vamo, ej. Idemo ljudi unazad, idemo unazad. Kakvi smo mi detektivi? Super špijunke, sva četiri. Čekamo prolaz, prolaz odobre. Je li Stevan mene ne vidi, pošto ja njega ne vidim trenutno? Krećemo za autobusom. Gasim sva četiri žmigavca, imali ovde? Nekog nema. Brzo, idemo za bus. Špioniramo prevoz dece. Šalim se. Ne šalim se. Idemo polako za njim. Biću odmah iza njega, mislim ne može Stevan da me vidi. Ja mislim čak i ako gleda kroz prozor ne bi trebao uopšte da može da me vidi. U stvari ima organizovan, brate, autobus za prevoz dece. To je baš lepo. To je baš lepo od Srbije. Druže, nemam tečnost za staklo. Vidite koliko je prljavo. Ja se izvinjam. Opraću auto nekada možda. Stajemo ovde sa strane. Okej. Brate. Udarac u grmlje. Sad sam pogledao na kratko u telefon i vidite šta se desilo. Znači, ušao sam bukvalno na Instagram. Imam dva auta ispred, što je loše. Znači, treba da budem tačno iza. Mislim, kao ne moram, ali hoću. Ajde sad, znači, da probamo da obiđemo bus i da vidimo gde je Stevica. Ja, kako sam glup, pa naravno da ne mogu. Ja ne vjerujem koliko sam glup. Naravno da ne mogu da vidim gde je, brate, kad ništa, ajde, čekamo bus, palim sva četiri ovde sa strane. Palimo sva četiri sa strane i ovo misli da ću da ubijem. Ovom autobusu je već sumnjivo, druže, šta radim, ono, čovjek misli kad se rodio ovaj vozač, druže, šta se s njim šavade. Ja ću probati možda jako sporo da vozim, možda da vozim 30 i onda neće mnogo da žurim u odnosu na bus. A šta mislite? Jel se samo meni čini ili će neko da kasni u školicu, ljudi moji, znači pogledajte koliko se čeka ovde. Dobro je, bitno da smo tu blizu, znači Stevica je na 30 metara od mene, ali on to još ni ne zna. A da neće ni saznati. Novo stajanje autobusa s desne strane. Jao da, ovo je prevoz dece, brate. Kako sam glup, on će tačno do škole i to je, mislim ne do škole, nego ta stanica. Neko sam ja bio iz fazona ovde će stati jer to je linija kojom inače naš taj gradski autobus ide, ali ne ide on izgleda tom linijom, nego ide samo za prevoz dece i zašto je bolje. Jer onda ni ja neće morati da stajem na puno stanica. Mislim da sad nisam omašio, on će s desne strane, brate, da za prevoz dece mi ćemo da upalimo sva četiri, jel tako? Desno, sva četiri. Okej. I stavimo, čekamo da vidimo da li Stevica ovdje izlazi. Znači, iza sam. Mislim da nema logike da Stevan pogleda iza. Zašto bi pogleda iza kad on ovdje ne izlazi? Znači, ljudi, ovdje izlazi, ali neće gledati iza, nego će gledati pravo.
Gdje je Stevica? Ju, koliko djece. Ste vi vidjeli Stevica? Sad je oficijalno bezbedno da ja krenem i da stignem pre njega ispred škole. Sa zadnje strane smo došli do njegove škole. Evo ga, deda. Pa ne znam zašto je ovaj sad izašao. Druže, treba da ti snimim tablice i da te uhapsim. Znate koje ovdje ima prvenstvo, znači učili smo to. Stigli smo, ali ovdje izgleda gužva. Gdje stati, a da me Stevica ne provali, jedna je tamo škola. Jel ovo Stevica? Nije. Uf, on možda dođe s ove strane, to je jako zajebano. Čekaj, gdje da stanem? Pa ja ću, druže, da stanem ovdje, znači ovdje ću da ga... Tu ćemo da stanem. Ja se izvinjavam ovom taksistima, da dobro, i kod njega izlazi iz taksija, gledamo gdje stoja, nema šanse da me provali u rulji auto, Boras, koliko ljudi ima. Ono kad je Goli završio školu, pa mi je sad čurno da vidi ovoliko ljudi ispred škole, znaš, ima 1000 đaka, ali neće ispred škole biti, pa naravno da će biti. Jao, koliko sam ga kasno snimio, jednoga Stevan ulazi u školu, preteško mi je bila, jedva sam ga snimio, nadam se da ste ga vidjeli. Preteško mi je bilo da uspijem da ga snimim, sve vrijeme fokusiram se i gledam gdje će, odakle će izaći, zapravo je prošao pored mene, ovim putem ovdje je ušao u školu. Fanovi, vidi ga Burazir, skonto me. Valjda neće reći Stevici, pogledao me, rekao i Godinitu. Sad mogu krenuti, a i jako puno vremena imamo sad, do Stevanovog odmora. Ljudi, pošto imam još 1,5 sat, znači došao sam na doručak, uzeo sam pomfrit, jaja i ceđenu narandžu, tako da... Javljam se malo kasnije dok budem sve ovo pojao. I nakon što sam jeo, malo izgleda pala kišica. Pitate se koliko je sati, evo upravo sada je 9:10. Stevanov prvi veliki odmor je u 9:35. Sada trenutno ima kontrolni iz hemije, pogledat ćemo sad raspored. I javno se ljudi ponovo, znači kod zadnjeg ulaza škole da vidimo kakva je sve situacija. Kao što vidite, nikog nigde nema. Kraj drugog časa je... Ladno, policija, brate, a kako ću ja ući? Ovo mi sad nije jasno, zašto je policija? Znači, ljudi, pogledajte, policija, ovo je policijski auto, je ovdje u dvorištu. Znači, vjerovatno, ne smije niko da uđe, sem đaka. Ništa, probat ćemo, ljudi, negdje okolo da uđemo. Stevanu je odmor za 7 minuta, moram da požurim. Gdje pored te škole, znači, to je isto i moja osnovna škola, inače, ovo je pored vrtić. Znam da smo imali uvek jedan ulaz od nazad, tako da, ono, mislim, ono, fake ulaz, da preskočiš i uđeš. Lepo su, brate, renovirali. Kako se zove teren, vidim sad. Stali smo tačno iza škole. A kako sad da uđem, to me zanima. Sad je zvonilo. Bez prdnje, policija ovdje stoji, brate. Ja ne znam šta da radim, brate. Šta, vidjet ću da preskačem, ubiće me, ono. Evo, pogledajte, ljudi, znači to je policija. Ovdje je njihov neki kombi, ovdje je auto. Ne znam što, brate. Šta se to konkretno deša? Da oni u dvorištu moje osnovne škole, brate, bleje ovdje. Jel nešto loše se deša? Bude već krenuli klinci da izlaze na odmor. Ja ću morat, ljudi, da preskočim. Nisam ponov naočar, prepoznat će me, ljudi. Daj, čekaj, brzo, brate. Neću da me prepoznaju ni Stevanovi drugovi, a ni ostali buraze, mlađi. A sa ovim naočarama, ne da ću biti sumnjiv, nego, ne znam. Evo ga, krenuo je odmor. Sad ćemo probati da nađemo Stevana. Mislim da se ne prepoznaju da sam to ja. Jao, znam ovog iz obezbeđenja. Bilo bi ekstra da mogu da preskočim, znam ga. On se zna čak sa mojim tatom, to je jako dobro. Onaj burazir iz obezbeđenja, onaj u zeleno. Neki buraziri već kreću vamo, to je loše. To je zajebano. Ali ćemo mi Stevana vidjeti, ljudi, na odmoru. Šta on to radi dok je u školi, dok nije sa burazirom? Ljudi, da probamo negdje da uskočim ili da preskočimo. Ovo nije visoko, znači probat ću da preskočim dok me niko ne gleda, najvjerovatnije. Evo ga, ljudi, zvonilo je, znači za... Sad sam vidio Stevana za kraj odmora. On se gura, on se gura, pogledajte vi ovo. On se gura sa ovim drugovima. Lol. Zvonilo je za kraj, vijali su se. Ja sam dotrčao vamo. On se gura, kako je zvonilo, A ja kad sam bio u srednjoj školi, jesu otišli? Ali je glup ovaj prvi odmor, majke mi. Ne znam da li je to ta grupica gdje je Stevan, ljudi, vidite, iza grupicu vraća se. I da vidimo na terenima, znači nakon zvona. Nakon zvona, ljudi, nema nikog. Ne znam da li dođem u školu, probat ću sljedeći odmor. Ovo je bilo baš loše, vidjeli smo ga na par sekundi. Znači, kao što vidite, Stevica, brate, sa drugarima se sprda gurka, valjda da ih ne bije. Pošto realno, po mom mišljenju, Stevica je dosta veća i jača od svojih vršnjaka. Ću, brate, da odim do pekare, glavne školske pekare, pored škole. Ne znam da li bi smio baš da ulazim u školu, ja sam se malo usro, znači, ljudi, tu je obezbeđenje i sve, mada ovdje ću možda kasnije preskočiti, to jest hoću sigurno, na sljedećem veliku. Sad nema baš niko. Idemo sad malo do pekara, imamo još 50 minuta sad. Ja sam zaboravio koliko je dosadan mali odmor u osnovnoj školi, čim zvoni svi trče, brate, bukvalno za 6 sekundi su svi nestali. Kod mene u srednjoj, brate, na velikom odmor zvoni i ti dođeš posle 15 minuta, napraviš sebi, ako traje 15, pola sata odmor, druže, možeš da...
odeš na kafu, na ručak i još dezert. S prednje strane, kao što vidite, nema nikog, tako da idemo ovdje u najjaču pekaru. Stojan mi je rekao da je ovo čak i skupa pekara, što je najjače, mogli bi nešto da jedemo. Au, brate. Špioniram Stevan, ali ne sme da zna da sam ovdje. Koji čas ima on? Evo ih burazir, ne znam je li ih vidite. Pogledajte koliko burazira se javlja za vlog. Ja ne znam, ako me Stevan nije skonto, ubite me. Ja sam samo prošao pored, znači, stvarno ljudi ništa nisam uradio, samo sam prošao pored. I oni su me svi skontali, tako da. Ja mislim da će odmah Stevanu da kaže, jer oni su tu, brate. Ne, veze što su različiti razred, vide ga na odmoru, skontaje me. Oni na odmoru ne smiju da izlaze, tako da sakriću se u pekari, da me ne skonta još. Može nešto slatko, šta imate? Slatko. Imate ono nešto? Ovi su brutalne, krupne. Ekstra. Može ovaj jedna, ova crna. Da. Samo što sam pored škole prošao, ako mi njih 50 nije skontalo, ajde ljudi polako da jedemo. Moram da smislim šta ću sad, znači glavni veliki odmor sad dolazi. Burazeri što su bili ovdje, dobra je otmena i pekara. Burazeri što su bili ovdje, su mi rekli da uđem sa zadnje strane, tako da, aj nisam pravo ruke seljak, jebi ga. Volu. Policija me smara, ne znam, ušao bi, brate, znam ono obezbeđenje, ali oni bi, a što ćeš ti ovdje, ko si ti? Zašto policija čuva Stevana, jel Stevan celebrity? Mislim, zašto je u školi, šta je to neka? Neko ko ide sa Stevanom u školu, nek mi napiše zašto stoje. Ovo je dobro, a glavni veliki odmor i snimanje sledi upravo sad, za 45. Ko je smaranje da čekam? Bolje da sam ušao na čas. Ja sam primetio da je Stevan nešto nemiran, on tako burka se sa drugarima, mislim. I pretpostavio sam da je takav, ali ne baš tako. Ovo je čini mi se višnja, iako sam ja mislio da je unutra krem, ono, višnjica unutra. Čekam. Realno sam se spetljio, nisam znao šta da radim. Sljedeći odmor sam odločan, 100%. Ali moram biti jako oprezan. Izašao sam iz pekare i sad idemo da uđemo u školu. Zvoni za 3-4 minuta. Inače mi je neki burazer rekao kad sam bleo u pekari da ima prolaz, da ne moram da preskačem. A ne znam gdje je taj prolaz. Pokušavam da nađem da li me snima neka kamera i da preskočim ovdje, tako da koliko ja vidim ne snima ni jedna kamera. Znači ajde da preskočimo, jebi ga, brate. Čekaj, kako da preskočim, gdje ti me snima? Ulazimo ljudi u školu. Ja djeci. Sa velikom lakoćom sam ljudi ušao u školu, znači kao što možete da vidite. Tako da, nadam se da me niko... A de me nije skonto, brate, znaš koliko njih me gleda. Puno njih me je skontalo. Znači, ja ne mogu da verujem što se ovo dešava. Čim sam preskočio, svi su me skontali. Ali ono što ja vidim... Znači ljudi, Stevan ladno šeta sa nekom drugaricom, znači ljudi, ja bukvalno ne mogu da verujem, možda mu je ovo čak i devojka, ne znam ko je, znači pitaću Stevana, kao što vidite, oni šetaju, ali ovdje je došlo, znači bukvalno njih 50, Stevan mi je sad 100% skonto, mislim nije me još uvek skonto, ali sad će im oni reći, on se odvojio sam sa, kako se zove, njom, tako da sad će me vjerojatno skontati posle ovog odmora, ali kad bude završio sa školom ću također doći, pokupit ću ga, pitaću ga komu je ta drugarica, jako me zanima, pošto on je od početka odmora, kako sam ja vidio, šetao sa njom, odvojio se, a mislim da se okupilo njih 50, i ja moram da pobegnem iz škole, zato što i obezbeđenje polako dolazi jer mu nije jasno šta se dešava, pogledajte u ovom pravcu. Tako ljudi, ja mislim iskreno da moram da pobegnem. Znači ovo su burazeri koji idu sa Stevanom u školu, jel dobro Stevan u školu? Jeste? E, pozdrav za sve burazere. Sad me Stevica već skonto, nemoguće je prosto spionirati ga u školu. Jel čujete ljudi vrisak dece u pozadini, znači bukvalno sam se slikao. Ja ne znam koliko, da li mi je video uspio, nije, ali mnogo sam srećan jer ne znam, cijela škola, ljudi, svi, znači i ovi treći, četvrti razred i ovi osmi, svima sam pričao, puno mi je srce, brate, dok sam se slikao nije imao ko da me snima, ali nije to ni bitno. A sada se vratimo na temu videa, prošli su veliki odmor, ja se vraćam kući, po Stevana dolazim u jedan i provjerit ćemo kad, čekamo njegov odgovor, ko je ta? Devojčica, devojka, drugarica. Ne znam koji čas oni imaju, možda ni ne idu u školu, ali, ne. Gol de, nije to. Ne, stvarno, ovo je haos. Znači, ovo je valjda jedan razred koji ima slobodan čas. Ali, ne znam, meni je ovo vrlo zanimljivo. Mislim, u moju osnovnu školu stvarno nisam dolazio, vidi dalje vrište. Znaju svi vjerojatno da sam išao ovdje u školu i drago im, eto vidite. I meni je još više puno srce, tako da čujemo se oko jedan i nešto kad budem krenuo po Stevana. Ne znam šta će reći, koje mu to opravdanje, da li on to našao devojku. Ja koji sam oprao auto pre par minuta, pogledajte kako sada izgleda, znači, bukvalno pre pola sata, nije baš pre par minuta, sve je vrlo kišovito. Lepo je ova mečka ispred, ljudi, pogledajte, ovo je kao neka C klasa, kao nešto, ovo je kao neka škola i
kao neko bi trebao da izađe iz te škole upravo sada, a to je moj mali burazer Stevica. Čekamo ga ispred i očekujem da mi kaže u čemu je stvar. Sad dok smo na putu do Stevana, hoću samo da vam kažem da sam krenuo svako večer da pravim live-ove na TikToku. Goldenito Live me zapratite, to je novi profil, za jedan dan 4000 followera, nije loše, nisam nešto mnogo ni reklamirao, ali to su najbolji live-ovi na TikToku, jer kad YouTuber dođe na TikTok, znate da je to brutalno. Čekamo ga ispred, nadam se da ga... da ćemo ga uskoro vidjeti, zašto sam zabao. Ne znam da li su drugari rekli Stevanu da sam tu. On je sad imao čos, znači čos u deljenske starešine, tako da evo ja sam se sakrio ovdje iza gdje sam parkirao. Stevan je otišao, kažete ljudi moji, znači Stevica je otišao, ne znam gdje je otišao. Eno ga. Nema veze, mislim otkrio me sigurno, jebi ga ljudi. A svi govore Stevane, eno ti ga brat. A sada čekamo Stevane i sledi ono glavno pitanje. Stevane, imamo nešto ozbiljno da pričamo, da znaš, baš ozbiljno. Ajde ulazi. Stevo, kao prvo, znači jesi me skonto, iskreno, jel si vidio da sam bio tu i sve? Šta ja sam te skonto? Pa da sam bio u školi. Kako sam te skonto, svi su bili oko tebe, vidio sam te. Ja, dobro. Sad imam jedno malo zbiljnije pitanje, ali hoćeš iskreno da mi odgovoriš na pitanje, najiskrenije da mi odgovoriš. Ko ti je ona mala s kojim si šetao i to na odmoru, ko je to? A šta tebe briga? Bukvalno, brat sam ti, ja sam ti rekao da se meni sviđa Ukiku. Šalim se, ali... Nema veze, nije bitno. Aj, ozbiljno reci. Kako si ti to vidio? A to je drugarica. Pa logično da je drugarica, ali... Ti se sviđa ona? Stvarno? Da. A ti njoj? Ne. Malo je smiješno. Reću ti ja jednu stvar, treba biti uporan s teo. Ali ja to, otkrio sam ljudi čak i komu se sviđa. Nije loš ovaj klip iskreno. Na kraju je ispalo. Vrlo dobro, šta jede? Pečenicu. O, cepi ga. Ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog videa, ja se iskreno nadam se svidio, ako jeste vi ga lajkite, subscribeite se, uspio sam nešto malo stavno da špioniram, nisam smio dolazim u školu da njemu ne bi napravio problem, da ne bi dobio ukor i sve to, nadam se da razumete. Ne si vidio ono na prvom velikom odmah. Jo, šta je to bilo na prvom? Šta ste radili, gurkali se? Dobro, nije bio nikakav ozbiljen udarac, ali šta je bilo? Ma ništa, spremamo se. Dobro, vidimo se ljudi u nekom narednom videu, vi lajkujte, subscribeite se do sljedećeg videa, pronaći ćemo stavnu devojku. Zlatni brat vas ljubi u vrat.